i da popravimo ponedeljak. Imamo momka koji kida. Kako ćete da kida na ovoj pesmi za Euroviziju? O tome ćemo da pričamo. Mi ga volimo ovde i volimo ga s našim bendom najviše. Da, da, i moram da kažem da čovjek ima premijeru novog spota u 12 sati. O kakvoj pesmi se radi, čujete? Pre sati 4 sati. Da, da, na kraju naše emisije i pitat ćemo ga. Sedano, princ od... Ti nezgodno kad ti kažu princ od Vranje? Bilo je, pa sam sad samo princ. A sad si samo princ? Princ! Izvini, malo li je. Ima nas starijih koji znamo koliko je to moćno. Onoliko kao i tvoj glas. Ajde, ne čestimo časa da ti radiš ono što najbolje radiš. Dogovoram. A to nije na skandinavskom. Pa za sada nije. Ništa što nisi odgovorio, opet si pobjedila. Sutra nismo, sve te marke, svi ti novci, svo bogatstvo, sve je prolazno. Dođu mnogi, mnogi prođu, pa se posle pitaš gde su, što li rade, kako im je sad. Ti bih htjela na brzinu, u visinu, da ti život odmah pruži sve. Ali vjeruj, zlato moje, ja sam iskren, ja te volim, znaj da stvari tako ne stoje. I stok ću ja da čuvam nas, da ponizim svoj dobar glas. Opet si pobjedila. Sve ste shvatili, tu ćemo samo da gruvamo i da pevamo dok nam ne dođu mi danas. Danas u 12, tačno... Da, pesma je objavljena već. Objavljena već i sad samo čekamo da se to zavrti. I morate zdimati Numu da ja kad pevam, u suštini imam i adrenalinski šok nakon toga. To je dobro. Onda ćemo da nastavimo na istom talasu. Bio si u Zagrebu, bio si na Adventu i tu si najavio da još nešto spremaš. Tako je, da. Počeli smo da, to jest prijavili smo se na konkurs izbor za pesme Eurovizije. 25. I u suštini krenuli smo da radimo i na tome, ne časimo časa, iako zvanični spisak nije objavljen, planiramo veliki projekt, tako da u slučaju da prođemo, želimo da budemo sigurni da smo na vreme krenuli da radimo. U kom fazoni? Pa, prilično su različiti. Mogu da kažem da je nešto nalik na nekakav world music, ali ima... Dobro. Ima svega što je deo mene, to je i izvorna muzika, i rock, i pop, tako da je u saradnji sa Dušanom Bačićem, koji je kompozitor, i Dejanom Nikolićem, koji je producent, zaista to napravljeno u nekoj fenomenalnoj formi. I jedva čekam da se to desi, ali do tada se fokusiramo na Samo mi je lepo i na prvi singl koji sam čekao 13. Samo mi je lepo. Samo mi je lepo. Samo mi je lepo i treba da ti bude. Pa to je, pazi, ponedeljak i super je. Danas je u podne izašla pesma. Ponedeljak mi nikad nije bio slađi. Sigurno. Iskreno, da. Došla sam da... Ustanite, tako, a ti sad malo i pevaj. Iako vidim da ti prija ova ideja. Samo mi je lepo, ja ću sad da se sklonim. Da, pa mislim... Šta ćemo? Ajde, šta god da izaberete. Da, idemo na When a Man Loves a Woman. To je stvar koja je obeležila taj voice. If she's bad, he can see it. She can do no wrong.
back on his best friend if he puts him down. Oh, when a man loves a woman, I give you everything I got. Oh, try to dođi ovde kod nas da polako odjavimo ovo, a se stani ovde. Kako? Kako? Spot koji je krenuo u 12 i za koga dugo si čekao lepo. Premijera, novog singla, prvog i tako dalje, se zove Samo mi je lepo. Tako je. Dobro. To je sasvim okej. Okay. Jel to i odgovara? Odgovara pesmi, da. Odgovara pesmi. Disco pop je u pitanju moderna stvar. Radili smo je u saradnji sa izdavačkom kućom IDJ. Wow. Videos iza celog spota stoji produkcija filmski studio Avala. Alen Sestretić je svetski koreograf koji je džusko sa Lady Gagom, Whitney Houston, tako da smo sarađivali sa njim na svemu tome. Dušan Bačić i Dejan Nikolić su sve vreme bili tu kao deo, mi smo zapravo tim koji upoznali smo se nakon Beogradskog proleća, preko kako smo se i mi upoznali između ostalog, tako da je sve nekako prelepo povezano. Dobro je bilo to Beogradsko proleće, jer čini mi se svi što smo se upoznali, to su nekako umrežili i to traje. Tako da za sledeći put ja te očekujem da pričamo o tome kako je Samo mi je lepo pokidalo, kako je strava ovo što spremaš za pesmu za Euroviziju, kako ćeš nam izvesti nešto, to se za sledeći put piši. Jedan originalni princ, nešto izvorno, jer si rekao da je to tvoj, da te to radi i da ovo ide i onda onu pesmu. I samo mi je lepo ponavljamo pesmu uz Euroviziju. Ok, dobro. Znaš šta mi se nekako čini? Čini mi se da često kada ljudi planiraju da ode na tu Beoviziju, Euroviziju, mora da se porade njihovom stylingu, nastupu, etitudu i tako dalje. Tebi taj voice tamo preko granice gde si dobio taj oreal zvezde, nego ga učinio da već i pre same Beovizije ti već imaš status, što se mene tiče. Hvala najlepše da mi mislim. I ideju da kad dođeš tamo, ona je Britana, znaš ona je s dugom kosom, što je isto tako fenomenalno. TikTok zvezde. E, tu tamo dođeš, počestiš i kažeš, evo, ja došao i da pobedim. Ja ti želim to da pobediš. Hvala vam najlepše, ljudi, mislim da bi to bilo lepo. Samo mi je lepo, za kraj keca, jer bilo nam je super, a onda idemo mi danas. Manja, nije sa mnom je lepo. On kaže samo mi je lepo. Ali i sa mnom mi je lepo. Na vreme, kao što si mi rekao. Na vreme, sve na vreme. Ajte, samo mi je lepo, pa idemo mi danas. Padaju kritike pljušte, ali i pohvala. Hvala vam, ljudi. Volim te.